Socijalnu politiku u Bosni i Hercegovini vode ministarstva financija. Kada se kreira budžet, svi dobiju svoj dio, a samo ono što ostane izdvaja se za socijalna davanja, upozorio je direktor inicijative za bolju i humaniju inkluziju Žarko Papić. Dakle, novca u Bosni i Hercegovini ima, ali je pogrešno raspoređen. Ogroman je jaz između jako bogatih i jako siromašnih, kojih je velika većina, istakao je Papić. Siromaštvo u Bosni i Hercegovini je veoma veliko. Ja neću da vas zamaram statističkim podacima, ali svi podaci govore o tome da je u Bosni i Hercegovini blizu 900.000 ljudi ispod apsolutne linije siromaštva. Dakle, ne večeraju.